Devojčice i dečaci iz svih osnovnih škola Knjaževačke opštine ove godine pisali su na temu Pogled iz srca. Puno pesama i kratkih proznih radova poslalo je čak 177 đaka. Pred drugarima, roditeljima i nastavnicima najbolji su na maloj svečanosti na dečijem odeljenju biblioteke pročitali svoje radove. Vetar koji ovih dana duva ne donosi nam zimu, već se igra sa našim jaknama i našim kosama. Gledajući tako možemo da primetimo da se i sunce takođe igra sa nama, samo drugu igru, a to su žmurke. Tu je i kiša koja ne pada kako bi nas nakvasila, nego nam pomaže da operemo trotoare, ulice, stepenice, krovove, a i da zalijemo cveće i drveće. Tako bi izgledale stvari kada bi se gledalo iz srca. Sve bi izgledalo lepše i bolje. Pogled iz srca je najlepši pogled na ono u nama i u drugima. Kad počneš da gledaš očima srca, vidiš sve ono što razum ne može. U nameri da podstakne decu da čitaju i pišu, Narodna biblioteka Njegoš organizuje brojne edukativno-zabavne programe. Novogodišnji konkurs je samo jedna od aktivnosti, kaže bibliotekar Slađana Jeremić. Novogodišnji konkurs samo je jedna od aktivnosti koja biblioteka u toku godine organizuje kako bi zajedno sa školama i rekla bih i sa roditeljima podstakli decu da više čitaju, da više dolaze u biblioteku, ne samo gradsku nego naravno i školsku, i da im pošaljemo svi zajedno poruku da je veoma važna pismenost i da je obrazovanje nešto što je proces koji traje celog života. Na konkursu stigla 183 rada, 161 u kategoriji učenika nižih i 20 u kategoriji viših razreda osnovnih škola.